dragi, veliki pozdrav. Hvala vam što ste na kanalu Tragom srca mog. Moje ime je Olivera i voljela bih da danas popričamo o nečem važnom u procesu kreiranja, a to je pažnja. Osvestili smo do sada da mi jesmo energija, da zapravo svake sekunde protiče ogromna količina energije kroz naše biće i zapravo smo mi ta energija i da tamo gde je naša pažnja, energija je gušća, raste, povećava se i na najbrži i najlakši mogući način se materializuje i mi smo zapravo svedoci toga u fizičkoj realnosti. E sad, jesmo svesni toga, u teoriji sigurno, jer se to zaista ponavljalo više puta. Međutim, postoje tu neke stvari kojima bi valjalo ovladati, da tako kažem, i koje mogu da nam budu od koristi. Elem, kada govorimo o toj pažnji, da je zapravo važno da usmerimo pažnju na određenu stvar, na određeni cilj koji smo sebi zacrtali, koji smo postavili. Svesni smo toga, važno je, tako je. Postoji jedan moment koji se svima nama dešava, a valjalo bi ga negde razjasniti. Mi postavimo cilj i naravno preduzimamo određene korake ka ostvarenju tog cilja, ili, ne znam, radimo neke metode ili ne radimo ništa, postavimo cilj. Onog momenta kada osvestimo određeni cilj ili želju, sigurna sam da ste svi svedoci toga, dešavalo vam se da krenu da vam se dešavaju stvari povezane sa tim ciljem. Bilo da su pozitivne u smislu u prilog ostvarenja tog cilja ili negativne, ne idu u prilog ostvarenja tog cilja. I naravno, kad to kažem, mislim na one ljude, događaje, situacije kada, recimo, sve nekako slučajno se dešava. Eto, baš neki poznanik koga posle 100 godina srećemo kreće da priča o istom tom što je sada trenutno naš cilj, ali vrlo onako negativno u smislu to je nemoguće, ja to nisam, ja sam probao ovaj, probao onaj, probao ili kako god. Ili nam se dešava da ljudi sa entuzijazmom pričaju o tome, to je sjajno, to je super, to je moguće. Dakle, i jedna i druga situacija, jedne i druge situacije i događaji su prisutni. I to je to što dolazi s polja. I to je ono što se zove objektivna pažnja. Sastavni deo svakog procesa kreiranja, sasvim normalno se pojavljuje, u redu je, pojavljuje se i zove se objektivna pažnja. Ono što je važno nama u procesu kreiranja kako bi ostvarivali svoje ciljeve, kako bi zaista bili svesni kreatori, jeste da sada u tom momentu uključimo svoju subjektivnu pažnju i isfiltriramo sve te spoljašnje stimuluse. Sve to je prisutno, postoji, tu je. Osvestiti to, ali onda isfiltrirati šta od tih spoljašnjih stvari nam je od koristi, donosi nam negde bilo kakvu korist u smislu ostvarenja cilja, vodi nas bliže ka ostvarenju cilja, a šta ne. Potpuno je jasno, znači svojom pažnjom, svešću, svesni smo toga, jel tako? Šta je to što nas udaljava od tog cilja? I to je taj naš ego koji je tu, prisutan je. Ne možemo ga ignorisati, ali mu možemo poslati ljubav onda kada osvestimo to što nam on govori. Nemoguće je, ovaj to nije uspeo, onaj to nije uspeo, to je iz ovog ili onog razloga glupost, ovako i onako, super, sve je to okej, tu, ali onda kada smo svesni, uočavamo to i sklanjamo, šaljemo ljubav tome. Zahvaljujemo se, to nam nije potrebno, jer nas to ne vodi ka ostvarenju našeg cilja. Biramo one stvari, situacije, događaje koje nas vode. I tu
usmeravamo svoju pažnju zapravo i to smeštamo u neku svoju maštu, ono što želimo, znači u onaj deo koji nam služi i koji nas vodi zapravo ka ostvarenju zadatog nekog cilja. I svi smo mi sigurno upoznali ili čuli makar za neku osobu ili više njih koji nekako sa mirom sve ostvaruju. Njima se nekako svi ciljevi, sve želje ostvaruju lagano, bez ikakvih otpora. Oni su potpuno mirni, čak se stiče utisak bez ikakvih želja, ciljeva, ičega, a sve im nekako ide lagano. I to je u stvari ono o čemu, verujem, većina ljudi stremi, a to je ta lakoća življenja. To je nešto što se vežba. To je nešto do čega se dolazi. A za to je potrebno, ono što sam u prethodnom videu pričala, poverenje u život. Jedna ovakva vežba vodi ka tome, gde vi zapravo svesnim fokusom, svesnim usmeravanjem pažnje kreirate ono što želite, odnosno uplovljavate u onu realnost u koju vi želite da uplovite. Na taj način se zapravo i nekako odvajate od tih svojih želja, a to je poenta. I zato ti ljudi koji nekako sve sa lakoćom ostvaruju, odaju utisak da nikakve želje i nemaju. Onog momenta kada osvestimo to zaista, a osvešćujemo, opet kažem, to ovakvim vežbama i proces je, znači prosto je potrebno i neko vreme, mi shvatimo da zapravo sve što želimo, sve što nam je potrebno tu je, dato nam je. I to je moment kad u stvari najlakše manifestujemo stvari, jer tada postižemo to neko stanje gde, ok, ako se ostvari, super, ako se ne ostvari, isto super, jer ja već imam sve što mi je potrebno, ono bazično, suštinsko što imam, to je to poverenje u život. To je to čemu nas sve ove vežbice vode i pomažu negde da dođemo do tog stanja mira iz koga se zaista najlakše manifestuje baš sve. I u svetlu toga važno je osvestiti još jednu stvar. Svaka naša akcija koju preduzimamo ili ne preduzimamo u krajnjoj liniji, sve je to motivisano i ima koren i ide, vođeno je, da tako kažem, iz dve emocije, ljubavi i straha. Sve ono što je motivisano ljubavlju, sve ono što ide iz ljubavi, usklađeno je sa našim bićem, jer mi jesmo ljubav. I to je ono što nas uvodi u mir, što nas dovodi do tog mira i do te lakoće življenja i lakih manifestacija. Sve ono što je motivisano strahom, što dolazi iz straha, nekako nije u skladu sa našim bićem. I samim tim taj disbalans nas uvodi u neko stanje nemira, u nešto što ne želimo, što nismo mi, što nije naša suština. I u svetlu svih ovih događaja, čitavog ovog ludila, negde je uvek važno osvestiti kada dolaze ti spoljašnji stimulusi, kada ta objektivna pažnja je na snazi. Važno je osvestiti prilikom preduzimanja akcija koje odatle dolaze, da li su te akcije motivisane ljubavlju ili strahom. Jer mi ljubav jesmo. I sve ono što je motivisano ljubavlju u skladu je sa našim bićem. I to je to. Osjećamo se dobro, osjećamo mir. Osvestite ovo prilikom preduzimanja akcija na osnovu tih nekih spoljašnjih stimulusa koji su neminovni. Prosto smo svi svedoci toga i svi smo usred svih tih spoljašnjih stimulusa.
Zastanite i razmislite sve to što preduzimate, o čemu mislite, sva ta vaša dela, sve akcije, odakle dolaze? Mir vam donose kada dolazi iz ljubavi, kada imate to poverenje u život. Sve je već dobro. A sve ono što dolazi iz straha uvodi vas u još veće stanje haosa. Vi zapravo svojom svešću o tome birate gde želite da budete. Eto. Razmislite malo o tome, vidite šta vam negde više prija, šta želite na kraju krajeva. Eto. Ljubim vas.